Gospodine Toliću, tu smo u poslednjem mesecu ove godine, ulazimo u finiš, zaokružavate sve ono što ste radili tokom ove godine, a radili ste dosta, finanski programi, planovi, sve se to završava. Mi ćemo napraviti kao i uvek po tradiciji presing kad ćemo analizirati celu godinu, ali ovog puta sam došao da malo kažemo šta je aktuelno, šta se trenutno radi ili šta se radi u poslednje vreme, s obzirom da imate i sadnju, imate svakodnevne poslove, spakovali ste, da tako kažem, pretpostavljam već planove, programe, pa o svemu tome malo da kažemo. Ja sam juče bio na našoj strani Keo, koje se vi i ja često šalimo, vidim da se tamo zasadili, rekli ste mi, 70 sadnica i da i dalje radite. To je ovaj kontingent koji je nedavno došao. Da, ajde da krenemo od toga. Dakle, juče smo završili tu sadnju, danas smo na onom potezu uzvodno od kupališta i tamo je negde 70 ili 80 sadnica potrebno da se zasadi. Naredna sadnja bi trebala da bude za nekih 10 dana, očekujemo da stignu sadnice za zapadnike i dakle ova naša strana sadnja, Pazarska. Tu ide dupli, dvostruki drvored, pošto je na onom Tijebarskoj, na Tijebarskoj strani već jedan drvored postojao, tako da i tu negde 130-140 sadnica. I trebalo bi da zadnja sadnja bude ono na kanalu Rogoz, da li će da se to radi sada ili na proleće, vidjet ćemo, već je kasno. To ne zavisi od vas. Da, pre svega zavisi od ljudi koji trebaju da isporuče sadnice, ali svakako se sadilo ove godine dosta toga, već smo izveštavali da to ne ponavljamo. Danas ćemo, ja verujem, završiti taj potez i sa sadnjom ćemo, kažem, zastaviti. To je tih 400 i ono 2700 nisko. Da, to smo završili mi, to je već završeno. Ovo je sad ona nova sadnja, onih 400 iz Fonda Republike i grada. 400 plus 400. Tako da krećemo, prvih 150 smo krenuli iz tog fonda. Ima komentara dosta i to treba reći, da su naši sugrađani oduševljeni, da se u gradu također sadilo i kad grane proleće, tek će se vide vaši radovi. Da, pa prvo će nas u proleće dočekati prelepe lale. Tako je. One su također posađene, u proleće nas očekuju lale i očekuju nas ta stabla koja su sada bez lišća, umrtljena je vegetacija, tako, znači tek će na proleće da to ozeleni, pa će tek na proleće ulica Ćirila i Metodija sa svom onom sadnjom ukrasnog žbunja da dobije na lepoti. Tu ima, dakle, ono bordo, zeleno, žuto, onu igru boja, tu je oko 2500 tih ukrasnih sadnica nasadjeno, tako da će tek na proleće da se vide efekti i lepota ove naše sadnje. Vuk Panteli takođe sa svim onim lovor višnjom, sa onom lovor višnjom. I na tim površinama tek treba u proleće da dođe sadnja trave, dakle kad isklija i trava. Imamo zapadni kej gde trebamo da takođe u proleće nasadimo travu, imamo ulicu Branka Radičevića gde takođe ide sadnja, imamo Vuk Panteli gde će takođe biti trava, tako da eto, sačekat ćemo proleći, bit će to lepo, a sad u ovom trenutku je valjda lepa novogodišnja rasveta. Kad podvučemo liniju, vi ste tokom ove godine, boga mi, dosta stabala zasadili. Sećam se onaj turnus prvi, koji je bio čak i veći po količini, po broju, tako da Pirot će se rasvetati potpuno. Pa jeste, dakle i prošla ona godina, to je stabla sam mislio, koja će tek sad dobijati onih 850, koliko smo sadili, 900, ta stabla će u svakoj narednoj godini dobijati na krošnji, na lepoti, na veličini. Samo da ih nalomimo. Da, pa dobro, malo se zastalo, tako da će tek se lepote i efekat te sadnje videti u nekim narednim godinama, ali je stvarno impozantno da u roku od dve godine se zasadi 1600, 700, 800 sadnica, stvarno je za grad naše veličine, to je stvarno mnogo. Najstarije. A već mi imamo dosta zasađenog sadnog materijala, dakle nije to da su jedine sadnice, mi već imamo desetine i desetine hiljade stabala u gradu, što u našim drvoridima, što u našim dvorištima, dakle pogledajte, svako dvorište ima bar 2, 3 ili 5 stabala
razno raznih, ili su to neke voćke, ili je to nešto ukrasno, tako da Pirot ima dosta Ajde, najprej ću to, mislio sam o programima, ali pre toga ću. Vi ja u razgovoru uvek konstatujemo da svako godišnje doba ima neke svoje karakteristike koje na neki način pokazuju vaš rad. Dolazi zima, uskoro će ovaj sneg i više samo bio neki znak. Pretpostavljam da se polako spremate i interesuje me, jeste završili ugovore sa gradskom upravom? Hoćete li ove godine raditi jedno i drugo? Da, ovaj sneg je bio samo podsjetnik da se yes. ne bio. Evo dolazim. Da. Veće količine se očekuju oko nove godine, a zasigurno, ajde da kažem, oko Božića, pošto je to već praksa unazad ne znam koliko godina, tako da... To je njegov problem, ajmo da vidimo kakav je naš problem. Da, tako je, mi smo spremni, dakle, rekli smo da je mehanizacija tu, dobili smo i onaj traktor sa raonikom, tako da smo našu mehanizaciju dodatno ojačali. Ovih dana ćemo sa šumskim gazdinstvom potpisati onaj ugovor da oni održavaju Gornji Visok. I to ide odlično, dakle na naš poziv mehanizacija je gore, ne treba da se putuje, ne gubi se vreme. Dakle, a taj deo grada je najugroženiji, dakle to je najviši deo grada, najviše gore pada količinski sneg i najčešće, dakle kad ovde pada kiša, gore je sneg, tako da završavamo polako te ugovore i normalno dočekat ćemo spremni zimu, već imamo 35, ja mislim, tona soli, do nove godine bi trebalo da stignu još dva šlepera, tako da ćemo negde sa 90, skoro 100 tona soli. Je to optimalno neka količina po vašoj proceni? Tako je, dakle, kad su bile ono najjače zime, to je neka količina koja se područi. Samo da kažemo našim sugrađanima da znaju na koga da se ljute. Koje su njihove obaveze. Da, o njima ćemo kad bude trebalo. Vi održavate grad, ulice, trgove i tako dalje. Da, opet i sve. I lokalne puteve. Da, opet sve. Dakle, to je, bit će treća godina za redom, ali tako prošle i preprošle smo održavali. I ove godine ćemo mi održavati te nekategorisane puteve, te puteve prema selima. Imate ekipe i za jedno i za drugo? Tako je, mislim da ćemo imati pomoć od jednog podizvođača, dakle imamo to u našoj mehanizaciji, ali uvek fali tako jedna, dve mašine, da bismo, mogli bismo mi sami, ali bi trebali jedan dan da čekamo, da bi se to radilo u jednom danu, cela teritorija grada, bit će nam potrebna još jedna ili dve mašine, verovatno neki ult. Tako da ćemo i to ovih dana dogovoriti i čekamo sneg. Normalno, spremni smo za taj neki sneg, ja stalno kažem 30-40 cm do pola metra, sve preko toga bi bila neka vanredna situacija kada bi bilo malo potrebno da se preduzme neke druge mere, ali do sada takav sneg nismo imali, valjda neće i ove godine. Sad ulazimo u završnicu, rekao sam poslednji mesec, i ovo su dani, ovo je vreme kada pogledavate u ono šta su uradili i gledate napred za narednu godinu. O tome ćemo u detalje razgovarati za neki desetak, 15 dana, ali sada, kako ovi kažu, u načelu. Dakle, programi, ocena kako su realizovani, da li su izašle neke cifre kako se poslovalo i to isto, ali pogled u 2020. Da, pa mi smo predali program za narednu godinu, dakle naša zakonska obaveza je 1. decembar da se programi predadu na prvoj narednoj sjednici, će verovatno biti i tačka dnevnog reda na Skupštini grada, to će biti nekdo oko 20. decembra, tako nekako. Tako da smo tu našu zakonsku obavezu ispunili, praveći program za narednu godinu, radili smo normalnu analizu koje je 2019. smo analizirali i na osnovu toga pravili program za narednu godinu i normalno da ćemo iskazati pozitivno poslovanje, dakle to se već zna, vidjet ćemo koliko će to biti, zasad je negde oko 10 miliona, vidjet ćemo šta će se u ovom periodu još dešavati, tu obično dođu sporna i nenaplativa neka potraživanja koja se niže kao trenutni trošak, tako da se to možda namanjiti, ali svakako ćemo poslovati pozitivno. Govorili smo o našim investicijama tokom godine, znate, i obavestili smo javno da se puno toga radilo, kupovalo, tako da i taj investicijni plan
ispunjen, radili smo kao i obično i više nego što nam je bilo predviđeno, pomagali smo i mesnim Bilo je dosta toga od komunalca. Pa tako je, pomagali smo i mesnim zajednicama i crkvama i svuda gde smo mogli, a da nam to nije iziskivalo neke velike troškove da ne ugrozimo normalno naše poslovanje. A što se tiče programa za narednu godinu, ja sam već govorio da ćemo u taj program, pre svega kada su investicije u pitanju, ući malo obazrivo, ući ćemo sa manjim iznosom, nešto će se investicije namanjiti, bit će to negdje oko 21, možda 22 miliona dinara. Imamo veliki skok plata kod naših radnika. Naša pozicija zarada se uvećava za nekih 36 miliona, 36-37 miliona dinara, što nije mali iznos. Mi nemamo... To je to što je odobreno. Da, to je rast minimalne cene rada za 3000 dinara, to je dodatni odobravanje dodatnog, odnosno dodatno povećanje ovoga regresa linearno 2750 dinara u neto iznosu po svakom radniku. Skinula se zabrana o tim isplatama, tako da mi možemo sada deliti i u obavezi smo da delimo puni iznos toplog obroka i regresa, do sada nam je to bilo umanjeno. Tako da će otprilike po radniku to iznositi uvećanje oko nekih 10.000 dinara, nekome 10.500, nekome 9.700, 800, zavisno od godina radnog staža, što nije malo opterećenje. Mi nemamo prostor da toliko povećamo cene, mi ćemo ići sa nekim minimalnom nekom korekcijom od 5%, ali to je možda nekih 4-5 miliona u prihodu. Nije malo. Tako da će nam biti teška godina, mnogo teža nego li ova, došlo je do korekcije cene kod deponije, tako da ćemo i tamo imati dosta veću obavezu. Ove godine smo ušli u program sa 36 miliona, naredna godina ide na 47, 8, možda čak i 50 miliona i tu imamo uvećane troškove. Tako da je pred nama jedna stvarno teška godina, bit će potrebno da budemo dosta obazrivi, da budemo štedljivi kao što smo i bili, ali eto. Nismo dobili neke veće pare iz budžeta, ja se stvarno nadam... To sam htio da vas pitam, ajde da formulišem pitanje. Da. Dakle, ljudi znaju, ali da kažemo da vi na osnovu programa koji ponudite dobijate odobrena sredstva, gde ćete se krećiti u odnosu na ovu godinu? Da li će gradski budžet nešto da vas sagleda više ili da ne kažem bolje, ili kao ove godine? Pa ne, dakle, mi godinama već imamo taj iznos od nekih 62-3 miliona zajedno za zelenili za gradsku higijenu. Zelenili je, mislim, 21 i ovo je 41, tako nekako. I taj iznos stoji godinama i nije bilo nikakvih problema. Evo, kažem, ovu ćemo godinu završiti sa iskazanom dobiti, ali naredna godina je stvarno problematična. Porasli su naši troškovi, to troškovi koje ne možete da izbegnete. Dakle, trošak radne snage je nemoguće izbeći, sve drugo nešto možete štedeti, možete kupiti ili ne, ali su ovo realni troškovi koji ne mogu da se izbegnu. I kažem vam, očekujem da, a na tim poslovima koje plaća lokalna samouprava radi skoro polovina naših radnika, negde možda 70-ak radnika, tako da je njihov rad poskupeo i ja očekujem da u prvom nekom rebalansu gradonačelnik ima razumevanja za nešto tako, pa da eto i odatle dobijemo neka sredstva da malo olakšamo taj pritisak koji ćemo stvarno imati. Mi smo program, kažem, sastavili, ali sve to na papiru, to su fakturisane vrednosti, dosta toga se i ne plati, znate kako već ide sa naplatom. Tako da se plašim naše tekuće likvidnosti, ali kažem, eto, o tome ćemo još ima vremena razgovarati kada dođe rebalans. Obično mi kroz rebalans dobijemo neka sredstva za neke nove radove. Tako da će to valjda ublažiti, eto, moju brigu, a stvarno se brinem, jer je već nam je veliki sami udeo zarada u našim prihodima. Mi ćemo imati u narednoj godini prihode od 308 miliona, a već trošak zarada je negde oko 170, pa možda i preko toga miliona, što je već 60%, što nije malo. Iz tih prihoda od 308 miliona odmah treba oduzeti ono malo pre što sam pomenuo deponiju sa nekih 48 ili možda i 50, tako da se naš rashodi se povećavaju, da. Da,
ovo su rashodi koji moraju da idu, tako da se naš prostor za neke druge rashode, znači tu su goriva, tu su kupovine, tu je sadnja, tu su mnoge druge stvari, sužava na nekih, eto koliko smo izračunali, možda 80 miliona, što do sad nije bio slučaj. Treba zaraditi. Neka bude to za sada, tamo za 10-15 dana ćemo napraviti kompletnu analizu.